Vidić vila. Dobro jutro, Mašo. Mama! Tata! Šta je bilo? Šta je bilo? Neko mi je ukrao zubić. Da li je to onaj zubić što se klatio? Da. Eto, zubić se klatio i klatio, pa je negde ispao. Hajde da ga potražimo. Mašo, ti si mi ukrala zubić. Zini. Izvini. Ribice, neka od vas mi je ukrala zubić. Zinite. Izvinite. Mama, tata, našao sam ga. Ovde se sakrio. Evo, popravi ga. Kako da popravim zubić? Pa vrati ga tamo gde je bio. Zubić kad ispadne, ne može da se popravi. Možeš da ga zalepiš. Nema potrebe. Tu će uskoro da te izraste novi zubić. Neću novi zubić, volim ovaj. Maksime, deca imaju mlečne zubiće. Oni ispadaju i na njihovom mestu izrastu novi, pravi zubi. Ja volim moj zubić od mlijeka. Da li da mu kažemo? Ne znam. Vidiš da neće novi zubić. Šta? Šta da mi kažete? Hoću da mi kažete? Maksime, ovaj tvoj zubić je čaroban. Večeras će doći zubić vila i pretvorit će ga u nešto što najviše želiš da dobiješ. Kako? Kada legneš da spavaš, stavit ćemo zubić ispod jastuka. A kako će zubić vila znati moju želju? Pa, ona je zubić vila. A da li mogu zubić da ponesem u vrtić? Da ga pokažem Cici Bou? Možeš, ali pazi da ga opet ne izgubiš. Dobro jutro, Maksime. Dobro jutro. Ispao mi je zubić od mleka. Zubić vila će ga pretvoriti u moju najveću želju. Ćao, Maksime! Ćao! Vidi, Cicibo, moj čarobni zubić. Stvarno je čaroban? Da, meni liči na običan zubić. Možda nije čaroban. Jeste, jeste, vidi. Tu je bio pa je ispao. A zašto je čaroban? Možda se samo naljutio što ga nisi prao. Ja moje zubiće stalno perem. Nije to. Oni ispadaju kod male dece. To su zubi od mleka. Ne postoje zubi od mleka. Postoje. Vidiš kako su beli. Kao mleko. Ćao, Maksime. Ćao, Cicibo. Ćao. Ćao. Vidi, moj čarobni zubić. Nije čaroban. Jeste. Nije. A zašto je ispao? Zato što je Maksim jeo mnogo čokolade. A zubići ne vole kad se jede mnogo čokolade. E, nije, nego je čaroban. I zubić vila će ga pretvoriti u moju najveću želju. Jel da? Da, ja sam imala čarobni zubić. Vidi. A otko znaš da je bio čaroban? Zato što ga je zubić vila pretvorila u moju najdražu lutku koju sam mnogo želela. Ovo je moj deka. Deko, jel tada je zubić vila moj čarobni zubić pretvorila u ovu lutku? Da, to je čarolija. Evo, tako. Sada još treba da zamisli želju. A da li mogu dve želje? Ne mogu. Jedan zubić, jedna želja. Dobro. Laku noć. Laku noć, tata. Laku noć. Laku noć, mama. Pogledao u kutije, pretresao i saksije, i tako
zubić pretvorio. Ja sam najviše poželao dinosaurusa, a zubić vila mi je ispunila želju. Ona stvarno postoji i mnogo je dobra. Pa i ti si dobar dečak. Najbolji na svetu. Da, to je čarolija.